Uoči obeležavanja još jedne godišnjice od oslobođenja Novog Bečeja u Drugom svetskom ratu od okupatorskih snaga 4. oktobra, spomenik podignut u spomen crvenoarmejaca na Tiskom keju, koji su 1944. godine dali svoje živote za slobodu meštana Novog Bečeja, postavljanjem novih ploča sa imenima stradalih vojnika, obnovljen je i vraćen u svoje originalno stanje nakon 70 godina. Monumentalni spomenik od crnog mermera visine 5 metara nepoznatog autora, podignut je 1946. godine, a pored imena stradalih vojnika, ponovo nosi i natpis "Poginulim borcima Crvene armije podigao narod Novog Bečeja". Ideja da se spomenik vrati u prvobitno stanje postoji dugi niz godina, ističe predsednik Novobečejskog društva Srpsko-ruskog prijateljstva Vološinov Željko Perić. Pokušavali smo na sve načine da ranije društvo Srpsko-ruskog prijateljstva i članovi, i ja lično sam pokušavao, ali nismo imali mogućnosti u tom trenutku, adekvatne mogućnosti da to uradimo. Sticam okolnosti pojavom, dolaskom u stvari ćerke i unuke kapetana Pedajeva, čiji su posmrtni ostaci ovde, i našim upoznavanjem došlo je do tog momenta je došlo do početka ostvarenja te ideje. Kako? Oni su došli u Bečej, upoznali smo se i tražili su da im pokažem gde je spomen. Znali su, oni su već došli sa određenim podacima, njima je neka institucija tamo dala već kako izgleda spomenik, gde se nalazi, gde je Novi Bečej i sve. I tražili su da im pokažem mesto pogibije i sahrane. Ja sam ih odveo u portu pravoslavne crkve. Tamo su bili, dugo su bili vidljivi još ulegnuća gde su bili prvobitno sahranjeni. Nakon toga su prebačeni ovde u zajedničku grobnicu. Bila je spontana onako priča, ja sam im objasnio i u jednom momentu ja sam pokazao fotografiju, originalnu fotografiju spomenika. U Ninu je to zainteresovala i kazala kako bi to moglo da se vrati. Upravo bi to, pa joj kažem, mi smo pokušali, ali ne možemo. Tako da je ona onda od tog momenta, godinu dana, ona je zvala ambasadu, pokušavala tamo u Moskvi nešto i onda je u jednom momentu pokucala izgleda na prava vrata u ministarstvu vojske i oni su zvali ambasadu. Posle tog se obratio iz ambasade pukovnik Bikov, tražio kontakt, upoznali smo se i tu počinje ostvarenje ideje. I njemu sam dao dosta dokumenata, fotografije, on meni isto, razmenuli smo i onda je krenulo. Znači, drugi korak je bila opština. Opština se saglasila sa tim, Zavod za zaštitu spomenika odobrio i krenulo se u realizaciju. Mogu samo da kažem da su ta dva čoveka, drugi čovek je Ivica Milankov, dobro zalegli za celu stvar i eto, došlo je do realizacije ovako kako sad izgleda. Znači, ova priča što se tiče naš je završen. 80. godina prošlog veka, prilikom rekonstrukcije nasipa, spomenik je sa prvobitnog mesta pomeren, a ono čega mnogi nisu svesni jeste da je on i grobnica, odnosno mesto na kom počivaju posmrtni ostaci pomenutih vojnika, naglašava Perić i dodaje da društvo Srpsko-ruskog prijateljstva Vološinov ima i raznih drugih ideja koje će pokušati da realizuje u narednom periodu. Zakucali smo na razna vrata, vidjet ćemo koliko će to imati odjek. Jedna od ideja je da se ovaj park dobije ime park ovog Vološinova, pošto park je bezimen, tako da nema nikakvih problema da se menja ime ulice ili nešto, šta ti ja znam. Ali tabla bi bila tu ili ovde, bilo gde. I mesto pogibije, pošto su iz Ruskog doma tražili svoje vremeno da bi oni isfinansirali nešto, koga, šta, ja, onda smo došli na ideju da, kao što je ovog Berića, tako otprilike da bude i Poprsje Vološinova, ali na mestu pogibije, to je kod Stare Skele ili kod ovog turističkog. Sad vidjet ćemo koliko će to naići na neki odjek, koliko ćemo naići na razumevanje. Ja mislim da smo s ovim otvorili vrata. U stvari, što se nas tiče, mi smo tu priču završili,
To je trebao neko drugi da uradi, ovi što su napravili taj cirkus. Mi smo tu grešku ispravili i sramotu skinuli s nas. Tu se priča završava. Obnovu spomenika na Tiskom keju finansirala je opština Novi Bečej, a njegovo otvaranje biće upriličeno 4. oktobra, kada će u Domu kulture opštine Novi Bečej biti organizovan i prigodan program, najavljuje Perić.